Ovo je sa referendumom direktan udarac na Ustav i direktno, znači, osporavanje Ustava koji brani Kosovo i Metohiju. Mole vas i evo da otvorimo i vaša pitanja i rasprave. Molim vas, širite dalje da jednostavno ne pravimo gluposti. Sami sebe ćemo potpuno da uništimo. Jedini način je da se kriminalni režim po šizofrenog psihopate ludaka koji je potpuno otkačio. Ne zna šta priča više, otkačili su ga Rusi, svi ga otkačili, sad samo ga krstaši drže da sve završi. Sve završi. EPS za sad, dva su doneli odluku da EPS bude akcionarsko društvo. Pa to nigde na svetu nema. I oni hoće da prodaju EPS. On je dobio zadatak da potpuno uništi Srbiju. I vi sad pričate o referendumu i skupljate neke potpise 100.000 ljudi. Sramno. Mene je sramota pred običnim našim narodom, pametnim našim narodom koji nema nikakve škole, koji postavljaju pitanje, pa šta mi sad izlazimo, zašto mi glasamo, kako da glasamo kada već to sve piše u Ustavu i svi tvrdite nama da je Kosovo i Metohija zaštićeno Ustavom. Dragi prijatelji, prosto neverovatno, ne znam kako da nastupim, jer sam totalno zaprepašćen, iznenađen posle svega ovoga što se desilo, ali evo, koristim ovu priliku i pričamo o referendumu i pričamo o vanrednim parlamentarnim izborima. Ne mogu sebi da dođem. Pa da li smo mi normalni ili da li je ovo situacija u kojoj se mi nalazimo, pa su ljudi pošandrcali totalno. Već sam izašao i objasnio, iako sam ekonomista, pravnu logiku, matematičko-pravnu logiku, šta iz čega izlazi Ustav, međunarodno pravo, zakon o predsjedniku države, zakon 307 član zakona o krivičnog zakona. Sve je postojeći uzurpator predsednik države prekršio. I on se sada nalazi kao onaj u crtanom filmu Šilja, ako najčešće se dešava pa farba pot, sam sebe je doveo jednom nerazumom, sumanutom politikom, ludačkom politikom, politikom jednom šizofrenom, politikom koga nikog ne konsultuje i sve ovo što znamo šta je da s nasilnom politikom prema građanima Srbije, i on je sad sateran potpuno u ćošak. I umjesto sada u tom ćošku da ga držimo i da mu ne dozvoljamo da mrdne, da struka pravna izađe i napiše svim međunarodnim organizacijama da predsednik države krši Ustav, da krši međunarodno pravo, Bečku konvenciju i sve to ostalo, jer to je matematika pravna. Jedno iz drugoga proizilazi. Ne razume. Izlaze ovi i kažu vanredni parlamentarni izbori. Pa vi shvatate da su vanredni parlamentarni izbori potpuno stavljanje mosta spasa za njega da bi on mogao dalje da pobeđuje pod uslovima koje je on to postavio, a onda vrhunac licemerija, vrhunac ludila, da izađemo na referendum i da na referendumu mi glasamo da je Kosovo i Metohija naša i da se ne prihvata nemačko-francuski sporazum i tako dalje. Pa da li je to normalno? Očekajte, daj da postavimo normalnost neku i da vidimo onu zdravu, vinčansku, staru, drevnu srpsku pamet naroda koji nema ni jedan dan škole, nema ni jedan dan fakulteta, ničega. Da li je to normalno? Znači, vi imate imovinu. Ta imovina je stan, kuća, zemlja, i upisano u katastru na vas. To je Ustav. To je Ustav gde piše da je Kosovo... Imate preambulu Ustava. Znači, pročitajte šta znači preambula nekog Ustava. Imate Ustav u svi članovi koji su postavljeni. Šta je zadatak predsednika države? Predsednik države sve to krši, radi posao za koji nije ovlašćen. Nije. Znači, on krši potpuno Ustav i sve ovo ostalo. I vi sada kažete, e, sada mi idemo na referendum, pa ćemo mi na tom referendumu da mu pokažemo da je ne prihvata, građani ne prihvataju nemačko-francuski sporazum. Pa čekajte, mi onda njemu otvaramo prostor gde će on da na referendumu napravi kako njemu to odgovara. Jer birački spiskovi nisu sređeni, potpuna dominacija
potpuna dominacija njegova u medijima, znači mi apsolutno kao da ne postojimo, oni koji drugačije misle, zatim sve od biračkih mesta, znači ono za glasanje pa nadalje, znači sve to ide njemu na vodu da on postavi, da ubaci, da iako po popisu ima 6,5 miliona ljudi, znači otprilike biračko telo je negde 5 miliona 100, 5 miliona i 200, gledajući po generacijama, on će postaviti da danas ima 7 miliona i da su 62-3% glasali za to i dobit će pokriće za svoju izdaju. Pa dobro ljudi, da li ste vi normalni? Pa da li vi imate zdrave pameti? Kakve su to političke kombinacije? I to od koga to dolaze? Bre? Dolazi čovjek od Vuka Jeremića, čovjeka koji je učestvovao u čitavim tim pričama. Bre. Jel možeš da se skloniš čoveče? Jel možeš da odeš u manastir? Jel možeš da povučeš konsekvence svoje drastično katastrofalne politike? Mani se propalih manira, propalih političara Zapada. I tu nam soli neku pamet i budalaštine. Kakav crni referendum, bre? Znači, ono što je naše zagarantovano, to je naše. Jedini način da to odbranimo je 100.000, 200.000, milion ljudi na ulici da to brane. Kakav referendum da bi se išta na referendumu? Sad mi ćemo na referendumu glasati da smo protiv toga. Pa što to njega briga što smo mi glasali protiv toga? U Ustavu jasno piše. I prestanite više da kažete da on što potpiše, ti neki pravnici, ti neki koji su doktori nauka, profesori univerziteta. I napisao sam članak, nađite ga o ovim koji su završili društvene nauke. To je katastrofa. Najkonzervativniji deo društva, najtupaviji deo društva su oni koji su završili društvene nauke, odgovorno prvi to tvrdim svaki dan razgovarajući sa njima, slušajući šta pričaju, koje budalaštine pričaju ti profesori, doktori, bilo kojih tih svih fakulteta. Oni uopšte ne razumaju doba u kome živimo. Ljudi, mi smo u dobu, digitalnom dobu, u dobu veštačke inteligencije, kakvi političari, vi pričate o političkim strankama. Ja sam rekao, ne treba zabraniti političke stranke, ali u neposrednoj demokratiji nema nikakve potrebe da se angažuješ u bilo kakvim strankama kad direktno glas ostaje kod tebe i ti odlučuješ. Oni pričaju kako su političari nam trebaju, parlamenti nam treba, ljudi, novo doba je potpuno došlo. Sad o referendumu za ono što je dokazano, ustavom postavljeno da pripada Srbiji, da se izađe, da se glasa. Pa to samo idete na vodu njemu da on svojim mešetarenjem jedva je dočekao da mu neko nešto predloži da izađe na referendum i da pljačkom, krađama, propagandom i svem onome što on već radi da na referendumu pokaže, evo sada izašlo je i glasalo 62%, ja imam sve pokriće da mogu to da dam. Ja ne mogu stvarno vas da razumem. Ako ne znate da razmišljate politički, pa sklonite se, idite u svoje istorijske teme, književne teme, sociološke teme, radite ono što znate da radite, nemojte da radite ono što ne znate da radite. Ovo je sa referendumom direktan udarac na Ustav i direktno, znači, osporavanje Ustava koji brani Kosovo i Metohiju. Mole vas i evo da otvorimo i vaša pitanja i rasprave. Molim vas, širite dalje da jednostavno ne pravimo gluposti. Sami sebe ćemo potpuno da uništimo. Jedini način je da se kriminalni režim po šizofrenog psihopate ludaka koji je potpuno otkačio. Ne zna šta priča više, otkačili su ga Rusi, svi ga otkačili, sad samo ga krstaši drže da sve završi. Sve završi. EPS za sad, dva su doneli odluku da EPS bude akcionarsko društvo. Pa to nigde na svetu nema. I oni hoće da prodaju EPS. On je dobio zadatak da potpuno uništi Srbiju. I vi sad pričate o referendumu i skupljate neke potpise 100.000 ljudi. Sramno. Mene je sramota pred običnim našim narodom, pametnim našim narodom koji nema nikakve škole, koji postavljaju pitanje, pa šta mi sad izlazimo, zašta mi glasamo, kako da glasamo kada već to sve piše u Ustavu i svi tvrdite nama da je Kosovo i Metohija zaštićeno Ustavom. Dragi prijatelji, pred nama su teška vremena, pamet u glavu i gledajte TV Svetlo.